Teodora, da je slučajno tvoj bivši dečko ušao u zadrugu. Dobro. Jesi razmišljala? Sigurno ti je prošao taj scenarij kroz glavu i? Naravno da jesam. Pa ništa, zaista bih pokušala da ne pravim haos i takve scene kroz koje su oni prolazili, jer oni su opet to doživljavali, mi smo to gledali sa strane. Zaista rekla sam da ne bih volila da sam u njihovoj koži ni u jednom trenutku i verujem da im nije bilo lako. Zaista svaka čast kako su uspeli sve ovo da izguraju i nisam žela da budem u toj situaciji. Prosto razmišljala sam o tome, u jednom trenutku sam mislila da će se to desiti. Kada bi se to desilo, ja bi zaista se postavila prema njemu isključivo kao prijatelj i probala da rešim to na najbolji mogući način.